Poštovani gledalci, dobro večer. Narednih 45 minuta, toliko je večera stavljeno na raspolaganje emisije Otvoreno televizije Golija, imat ćemo zanimljivog gosta. Jednog od onih koji uvek ima šta da kaže i koga vredi saslušati. I sad kad režija raširi ovaj kadar, vidjet ćete pored mene već sedi gospodin Velimir Velja Ilić, predsjednik Nove Srbije, kome želim dobrodošlicu u Ivanjicu. Dobro nam došli, makoliko da možda cinično zvuči kad nekom poželite dobrodošlicu u Varoš, koja konstantno propada nekoliko zadnjih godina, a pogotovo u posljednje dve godine od kad je na njenom čelu Skole Lazović, predsjednik opštine. Ali dobro, da ne krenemo odmah sa lokalnim problemima, da krenemo sa vašeg terena. Pre neki dan, gospodin Iliću, u jednom tabloidu neskrivenih prorežimskih uređivačkih sklonosti, ovoliki naslov, dakle, Toma i Velja zabijaju nož u leđa Vučiću i osnivaju novu stranku, koliko ima istine u tom? Pa, znate kako, prvo dobro reče, ja sam u Ivanjici ovde domaći, inače, oženjen sam iz Ivanjice, već 35 godina u braku. Jel se slažete sa mnom u onoj konstataciji da je Varoš koja konstantno propada? Pa znate kako, ja sam... A sad malo ubrzo. Ja sam brzo hteo ovde da se urade neke promene, da se nešto pokrene, da se nešto radi i kao ministar svoje vremena u vladi u više mandata, ja mislim 5 mandata, sam se zalagao izuzetno puno i za put prema Goliji koji je počet, nažalost, prekinuto je to da se radi kad sam ja otišao. Želeo sam da prođe autoput ovde pored Golijske reke, da Ivanjica bude na trasi autoputa, da Ivanjica bude jednostavno jedno veliko turističko mesto, da se otvori Golija, da se urade mnoge investicije što se Golije tiče. Golija je jedna od najboljih planina, bolju lokaciju, više vode, za veštački sneg bolje uslove, sve živo ima od kopaonika, a sve je neiskorišćeno. Ovde se samo na Goliji jednostavno seku drva i prodaju u oblovini, što je katastrofa. Golija nije jednostavno ni približno razvijena ono što je zaslužila. Zatim, putevi prema ovim selima. Ja sam probio jedan put koji je krenuo da spojim Rašku oblast preko Studenice sa Kokinim brodom preko Ivanjice, naravno prilika Katića, Močioca i da to povežem i to sam uspeo i napravio. Da jednostavno otvorim ovo područje prema svetu, da rekonstruišem sve puteve koji su ovde rađeni, da rekonstruišem telefonske predajnike, sve to rađeno, da Goliju otvorim, da je pripremim za jedan veliki turizam. I onda sve stalo, zašto? Urađen je projekat, master plan, sve to urađenje mog mandata, Ovraćičica, Okretnica, otvoren put, završen prema Pazaru, prema Raškoj i još je ostalo da se spusti prema Ivanjici. Autoput je stao, evo, stao je kod Preljine, nikako da počne se, kažu, iduće godine, a to je bila trasa autoputa da se Srednja Evropa, to je put Svile, bio onaj koji je posle otišao u Drač, pa je iz Zorana i Vučicu podržali kroz Albaniju, pa preko Kosova, to je američki projekat. Sad je prioritet autoput za Prištinu. A naravno, Priština je postala centar saobraćaja, sad će Crna Gora preko Prištine da ide u Beograd. I to je evidentno. I taj put je isto u projektu američke kompanije. Ja nisam bio za to. Ja sam se zalagao da zapadna Srbija ne dođe u jedan ćor sokak, da ne bude slepo crevo Evrope, ali nažalost došli su drugi ljudi koji ne misle tako, koji misle da Srbija treba da bude razvijena onako kako to diktiraju velike sile, prvenstveno Amerika, Engleska, naravno Francuska, koja se okrenula totalno protiv Srbije. To je jedna sva politika Vučića koji vodi jednu politiku gde on naziva Makrona kao svog brata, a on sutra nama nož u leđa. A onaj nož u leđa, s početka mog pitanja, je li se zabada u leđa Vučiću ili ne? Zajedničkom rukom Tome Nikolića i Velimira Ilića. Da li osnivate novu stranku? Da li osnivate novu političku partiju? Ja sam već uradio jedan deo, veliki deo posla.
okupio sam tu desnicu i to je nazvan jedan nacionalni centar gde ćemo se založiti da napravimo državu Srbiju onako kako dolikuje, kako smo vekovima imali. Srbija je bila jedna elitna država sa institucijama, sa jednom spoljnom politikom koja je bila izuzetno cenjena u svetu, sa jednom dobrom ekonomijom. Srbija koja je, evo, 100 godina od ujedinjenja, od pravljenja te veštačke Srbije kroz državu Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije kroz Jugoslaviju, gde je Srbija očerupana, uništena, date su joj dve pokrajine koje su kamen oko vrata i tako dalje, gde su sve te zemlje koje su ušle tad, posle Prvog svetskog rata, potpuno uništene, razbijene, koje su bile na strani Austro-Ugarske, ali su posle očerupale Srbiju i njene lovorike koje je doživela iskoristili za svoj razvoj, a Srbiju iscrpeli, pogazili i posle se naravno odvojili. To je bila jedna smišljena politika i kako je Hrvat tada, Maček, rekao, kaže, nemoj da se bunite, braćo Hrvati, što pravimo Jugoslaviju. Dobili smo osladnog konja, a vratit ćemo im ragu. I to se i dogodilo. Prema tome... Ali šta će da se dogodi sa ovom grupacijom koju vi trenutno pravite? Pa znate kako, to su došli mnogi ljudi. I imali tu Tome Nikolića? Pa slušajte, mnogi ljudi su to došli i zvanično potpisali i ušli u tu koaliciju. Od Mirka Jovića, od policijskih visokih funkcionera koji su napravili radničku partiju gospodina Rudića. Došli su članovi, osnivači SNS-a u tu koaliciju, to je ta Tomina struja. Došli su veoma važni ljudi, Beogradski front mladih, to je omladina Beograda, omladina širom Srbije, došao je četnički pokret, pravi četnički pokret, ravnogorski pokret, došli su pravi monarhisti za kralja, a ne ovi veštački koje Vučić pravi sa ovim nesrećnikom iz Sombora. Ja nisam čuo da su u Somboru bili neki četnici, a posebno neki vezani izuzetno za kraljevinu i tako dalje, ali sve se to okupilo, sabralo ovde, oni ostali prava ona srpska desnica, došli su Šešeljevi, došli su Šešeljevi bivši poslanici i sadašnji, došli su odbornici, ceo odbor iz Starog grada, došli su svi oni nacionalno opredeljeni koji žele napraviti državu. Naravno, tu treba da bude mesto i Tomi Nikoliću. Počelo, gospodine Iliću, neko nacionalno okupljenje. Da li nam je nacionalni interes ugrožen? Totalno je ugrožen nacionalni interes. I ovde se sve pravi nešto na nekoj građanskoj bazi, na nekoj priči sa Evropskom unijom i tako dalje. Međutim, Srbija mora nacionalno da jednostavno reši svoje pitanje države, da reši pitanje svoje granica, da reši pitanje Kosova, da sledi put Srpske pravoslavne crkve, Akademije nauka. Ne može predsednik da priča jednu priču, a ne ode na sastanak Akademije nauka, ljud što oni njega ne slušaju, umesto da on sluša njih. Ali ga sluša patrijarh, kaže da se kao lav bori za Kosovo uči. Pa dobro, to je sad. Ne znam da li to ima veze nekakve sa onih milijona evra što je dobila Srpska pravoslavna crkva. Nije tačno da pravoslavna crkva, sveštenstvo, monaštvo, su za jednu srpsku državu, nisu ni za kakvu podelu Kosova, nisu ni za kakve potpisivanja nekih sporazuma. Vi znate da je Metohija, to je metoh srpskih manastira i crkava, to je manastirska zemlja, zato se i zove Metohija. Prema tome, ne možemo mi da se odreknemo Gračanice, Štrpca, tolikih sela na Kosovu i da kažemo, aj dajte nam ovo ćoše malo sa severa, koje nikad nije ni bilo njihovo, 4-5 sela i Severnu Mitrovicu, 4-5 ulica i to je za to, pa da im nešto potpisujemo. Ne može oni nama da uvode takse, a mi njima da dozvoljamo prave autoput, da povezuju Albaniju sa Evropom. Nismo ni mi zainteresovani za autoput. To mora neko da im kaže. Gospodo, vi nama ne date, uvodite posebne carine, mi nećemo zainteresovani za autoput. Doviđenja. Dođite do Prištine i ostanite u Prištini, a dalje ne može.
Da li ćemo da ostanemo kod UBA, gospodine Liću? Pa slušajte, da vam kažem. Nešto se čudno događa s tim koridorima, ako neko bi bio kompetentan da odgovori šta i kako, to ste vi. To ne treba ovo gledati i priču. Ja sam radio te koridore, ja sam i odbio da budem u vladi zbog tih koridora i politike i pljačke. Evo sad čitate po nekim medijima koliko je direktor koridora, inače veliki prijatelj i kum jednog visokog funkcionera SNS-a, opljačkao koridore, milioni evra. Vi znate da je Zorana opljačkala srpske autoputeve, izgradnju i koridore za preko 700 miliona evra. To je jedna pljačka nezapamćena u istoriji. Kako se, gospodin Iliću, na koji način se krade 700 miliona? A slušajte, evo, sad ću da vam objasnim. Zorana je zaboravila da sam ja raspisao tender, na primjer, za autoput Predina Požega. I najpovoljniji izvođač je ponudio 293 miliona ključ u ruke. Ona je poništila moj tender i slobodnom pogodbom to ugovorila 180... Šta znači slobodna pogodba? Sednemo vi i ja i dogovorimo. A ona sela i dogovorila se žena. 180 miliona dolara skuplje. Vi znate da je Verica Kalanović, Dinkić je insistirao da ona vodi kao za taj regionalni razvoj izgradnju autoputa Preljina Pojate. Ja sam bio tad ministar u vladi. Ja sam tad uradio taj prostorni plan i jednostavno pomogao se pripremiti dokumentacija, a nju je zamenio Igor Mirović. I mi smo tada na vladi izglasali i prihvatili za 500 miliona da kineska kompanija napravi autoput Pojate-Preljina. A Zorana je to preugovorila i potpisala sa Skotom, nemačkim ambasadorom, nedavno, za 800 miliona. Kakve veze ima ambasador? Zašto 300 miliona skuplje? Znate šta je 300 miliona dolara? Pa to je krađa. Pa autoput Surčin, Obrenovac, to je krađa ogromna i most na Savi. Pa obilaznica oko Beograda. Pa ja sam napravio jednu trasu obilaznica oko Beograda, jednu trasu. Da nije bilo više para. I sve tunele i za jednu i za drugu traku. Tri tunela s jedne strane, tri sa druge. I sve završio, asfaltirao. Da bi Zorana i Vučić, kad su bili u Kini, pogodili ta sa Ektim bankom, da se isfinansira, ispada 21 milion evra po kilometru. Pa ja sam pravio preko rudnika najtežu deonicu za 7 miliona evra, nešto ispod 7 miliona evra kilometar. A zamislite, pun profil autoputa, znači 6 traka, 3 plus 3. A zamislite, jedna traka košta 21 milion. Pa to ne da je krađa, to je lopovluk. Zato sam i rekao ono, ljudi, ja razumem, vi ste na vlasti, malo kraduckate na vlasti. Vama su se preko 15 godina ovako... Ali mnogo, bre, kradete, nemoj mnogo da kradete, pokradete državu, to ne može niko da nadoknade. Ako ste vi upravo, hoće li ikad niko da odgovara za to? Pa, ja sam dao krivične prijave, zvanično, priložio dokumentaciju. A u prilog svega ide da je gospođi Mihajlović obratila se firma koja je dobila za 293 miliona i opomenula nju i njenog državnog sekretara da su oni bili mnogo jeftiniji, 180 miliona dolara jeftiniji. I pitaju je zašto je promenjen izvođač znatno skuplje ako su oni tražili manje para. To je jasna stvar. E sad, da li ona to pokrala za stranku, za sebe, za Vučića, ja ne znam, to će sud utvrditi. Te prijave su trenutno na sudu. Jednostavno, koridor 10, ovo što se ruši sad, zid, ovo tamo. E, to sam hteo da vas vidim posebno. Ja sam dao... Novo autoput, propada, otvaraju se rupe, padaju potporni zidovi, pomeramo brda da bi izgledali. Ko je kriv za to? Pa ekipa koja radi nema veze sa autoputem. Pa kad je ekonomista vodio izgledanje autoputa? Evo sad, ja slušam udarna vest jutro na RTS-u. Zorana Mihajlović u Grdelici obišla radove. Zorana Mihajlović preselila ministarstvo u Grdelicu da radi, da bi se to na vreme...
Pa možda preseli gde hoće, ona nije videla autoput kako se pravi. Pa to bi bilo koga bi ja sad htio da budem prije sveštenik. I da mi zodem nego neko selo da uradimo pelo, a ja nemam pojma. I sad ja bi tu cmuc, tamo ljudi bi se smejali i to bi spalo smešno. Prema tome, ona može da spava u grdelici, a ona nema pojma, ona nije videla. Šta ona zna te potporne zidove? To padaju kao kule od karata. Ja ne mogu da shvatim, ja sam tolike mandate bio ministar. Meni nije se desilo da padne jedna cigla, jedan blok, a kamoli da padnu zidovi desetine miliona evra. Pa zamislite sad ovo što je palo, što je pukao autoput, ovo u Blajkovac, otvorile se rupe. Znate koliko je šteta? Ko će za to da bude otvoreno? 56 miliona evra to košta. 56 miliona. Pa znate ko je kriv za to? Ona je dala Mrkonjiću krivičnu prijavu. Pa znate ko je kriv za to? Pa Zoran. Pa Mrka je mene konsultovao, razgovarali smo i dogovorili se da se to ne asfaltira. Jer podloga nije adekvatno urađena. Stručnjaci koji su izašli na teren su konstatovali da u slojevito nije sabijan materijal uvaljan kao što treba, da se to stišljivost bude po propisu, već da to ne zadovoljava propisi, zato nismo ni asfaltirali, već smo čekali da izvođači skinu podlogu, da se dovede nova adekvatna podloga sa sertifikatima, sa atestima i tako dalje. A ne podloga koje kakve gline sa lokalnog nalazišta. Oni su uzimali znači, materijal iz njiva kod seljaka i pravili autoput. I to se pokazalo da je to sve počelo da se kruni, puca, potanja i tako da. Ajde, vi ste, sto godina ste bili neki ministar za te kapitalne investicije. Samo da vam završim. Ne, ovo moram kao potpitanje samo. Je li ima tu neki nadzorni organ? To neko kontroliše pa kako radi? Pa nadzor i institut i CIP i svi su rekli da ne može da se sortira. Da to ne zadovoljamo. Da mora da se ponovo uradi. Međutim, Zorana je došla za ministra. Ona je htjela da bude važan ministar. I ja se sećam, posle nekoliko meseci, ona je rekla, evo što neki ministri nisu uspeli godinama da završe, ja sam završila za 3 meseca, na primjer. Pa je tu Mrku okrpila, pošto je on bio zadužen za to parče da se uradi, a on čovjek nije teo da asfaltira, znači nije dobro da ne stavljamo asfalt, da ne stavljamo branike, da ne rešimo, nego da to porušimo i da vratimo u ispravno stanje. I naloženo je izvođačima. Ona je platila izvođačima, što su oni tražili, razliku u ceni od 1.000.000.000 dinara, završila, asfaltirala i ona lično otvorila. I održala govor i rekla, evo što ministri neki nisu uspeli godinama da završe, ja sam završila, ali sam postavila stroga pravila da se radi danonoćno da ovo do, i naravno to je sve puklo, raspalo se i to mora se rušiti sada. Pazite, a ona sad zaboravila da imaju slike, pa uđite, evo na internet sve to piše, sve mora pogledati. I ona je lično otvorila, nezakonito uradila, ona je raspustila državnu revizijnu komisiju, ona je sad uzela inženjersku komoru da stavi pod kontrolu vlade, ona 24.000 diplomiranih inženjera, mi koji smo redovno završili fakultet tehnički, ona nam uzima našu komoru inženjersku i ona kao ekonomista želi da nam vodi inženjersku komoru. Pa to nije normalno. Pa zamislite... Izgleda da su nam ekonomisti rak rana i Ivanjicu vodi ekonomista. Pa evo, i to neki kvazi ekonomista. Niko ne zna ni gde je završio i diplomu je malo nakupio ovde, malo ovde došlo do diplome. Znate šta je sad SNS uradio? U Čačku je postavio čoveka za direktora javnog preduzeća koji isto neki diplomirao na ekonomiji, kupio diplomu naravno za 5-6 meseci, doneo diplomu i čovek pred penzijom pojavio se diplom. Svi znaju, ali znaš šta ga zeznulo? On nema ni srednju školu. Sad kad su ljudi iz Čačka, on uopšte nema srednju školu. Sad je on kupio diplomu srednje škole, ali mu stariji fakultet, prvo je završio fakultet, pa je posle završio srednju školu. A to je bre cirku, šta oni rade, koje kadrove dovode, koje su to, pa to su egzibicije koje ne možda budu ni u Tunguzi. Zato ova država i propada.
Ja sam gledao jednog iz SNS gradonačelnika. Znate šta je napisao, šta je od stručna sprema, ono, kad su došli na vlast. I šta mi se šta je napisao? Fudbalski sudija, on sudi ono seosku ligu. Zanimanje fudbalski sudija, a to je kurs od 7 dana. Pazite, zato, pa evo ova Brnabićka, koji je ona fakultet završila? Po Americi neke kurseve pozavršavala, niko ne zna. Ko je tu diplomu ozvaničio? Koji je ona fakultet završila? Nek mi niko kaže. Šta je završila od škole? Pazite, to su sve ljudi koji su dovedeni ovde. Ko je glasao u Srbiji za Anu Brnabić, premijerku? Niko. Niko čuo. Ja koji sam tolike godine u policiji, za nju u životu nisam čuo. Odjednom sam bili, ne znam gde, u Kini, Toma Nikolić i ja. I uveče sedem u nekoj teraci, on mene pita, čujemo mi neki krstić, mali neki krstić, sa nekom bradicom, doveden za ministra finansija, pita mene, jeli bre, ko je ovaj? Kaže, odakle on? Ko ne imam pojma, ovi ga tvoji doveli. Kaže on, ja nikada nisam čuo za njega. A dobro, sad kad ste pomenuli Anu Brnabić, šta je vaše mišljenje? Upravo zbog toga što ste i sad rekli, dugo ste u politici, mnogo dugo ste u politici. Da li je Ana Brnabić stvarno, zaista premijer Srbije ili... Ma ona nema veze, kakav ona premijer, ovo je smešno, te cirkuska zabava. Ta vlada ne postoji, tu ništa ne odlučuje. Sve odlučuje jedan čovjek. Spoljnu politiku treba vodi vlada. I neki ministar ino svojim poslom. Koji bre Dačić ministar? Vučić ide svugde, on pregovara, on ugovara, on se dogovara. Ovde predsednik treba bude protokolarna ličnost. Znam se šta treba da radi. Ono što je Nikolić radio, to je po ustavu. Ovde predsednik, ja ću vam dovesti privrednike, on ugovara firme, on dovodi neke Nemce, pravi neke kabliće, poruši sve gradove, u Čačku uzeo hipodrom koji postoji od Obrenovića. To je nekog Nemca napravio set hipodroma, neku halu, sve mu čabe dali 10.000 evra po zaposlenom da reckamo neke kabliće i da se tu zafrkavamo, pa katastrofa, katastrofa. Prema tome, evo u Beogradu će isto sruše hipodrom čuveni koji toliko stotine godina, 200 godina hipodrom na jednom mestu, da je mladi mogu da dođu da vide životinje, pa svaki grad, pa Beč ima hipodrom u gradu, pa Pariz, pa Berlin, pa svi gradovi, to je normalno, da deca može da dođu, da se druže sa životinjama i tako dalje. Znači, za njih ništa nije važno, ništa sveto, ništa nema da je bitno, ništa nacionalno. Pa se jednu stvar, njima služi sve ono što je u Srbiji nacionalno, važno, za njih, pa oni na dan pobede, na dan proboja, kad je krenuo Solunski front, prave gej paradu u Beogradu, niko se nije setio da priča tog dana. Pa se, sve je izopačeno, sve je otišlo naopako. Gašić je odveo da se Vidovdan slavi u Kruševcu. Kakve veze ima Vidovdan u Kruševcu? Da se o caru Lazaru priča u Kruševcu. Tačno da je Kruševac bio prestoni grad. Ali mošti cara Lazara su manastiru Ravanica. Da li oni znaju gde je Ravanica? Da tamo treba otići zapaliti caru Lazaru sveću. Tog dana se otvara kivot i celivaju mošti cara Lazara, srpskog junaka, koji je vodio kosovski boj. A ne je to bilo u Kruševcu na ulici, nego Bata Gašić će promoći u Kruševcu. Tamo se vrši neka smotra vojske, nešto se mu... Tamo se i događaju pokušaj ubistva, kako kaže opozicija. Pa jeste, pa videli se, da ne pričam dalje. A sličan scenariju koji ste vi takođe na svu sreću preživeli? Ja sam doživeo više puta i hvala Bogu, evo, još sam... Ali Bog je veliki, on koga štiti, ne mogu mu oni ništa. Na tome, ja sam s Vučićem, u stvari ja nisam s Vučićem nikad ni potpisao nikakvi sporazum. Ja sam s Nikolićem potpisao sporazum i dogovorio se o saradnji da ga podržim na izborima. Što sam i uradio. I Nikolić je pobedio, zahvaljujući mojim glasovima. To je mala pobeda bila. Tačno Nova Srbija. 70.000 glasov, dobro. Pa, ja kad sam išao na predsjednički izbor, ja sam sam dobio 330.000 glasov. Znači, imao sam neki kredibilitet. Ja sam bio ozbiljan predsjednički kandidat koji je dobio 9,6, jednom 8,6. Znači, ja sam... Ozbiljan bio kandidat koji je bio treći oba puta. Ubedljivo treći. Znači, prešao sam na Nikolićevu stranu, podržao ga Šumadinac,
hajde, naš čovek, neka pobedi, i pobedio je. E onda je, naravno, došao Vučić, počistio sve te Tomine ljude, moje ljude, neke pridobio, on je napravio monarhistički blok, evo ovde po Ivanjici pričaju. Pa znate ko je organizator? Neki dečko tamo iz Sombora, on vodi monarhistički blok, neke svoje ravnogorce, neke svoje omladince, četnički svoj pokret, to je strašno. Strašno. I dobro, sad ako to treba da se menja, ako je to zaista tako strašno, kako vi govorite, evo nam izbora ovde u Komšiluku, u Lučanima, ne učestvujete na tim izborima. Pa to je cirkus. Znači, ja sam ozbiljan političar, ozbiljan čovjek, i domaćin čovjek. Ja idem u cirkusku predstavu koja se odigrava u Lučanima, da ljudima idu, nose motorke, čitava ekipa, režu drva, seku, potpišite da ste glasati, sprovode ih stražano, pa ta guča će da nestane sa karte. Ona ima sad samo 600 stanovnika. Nekad je imala 4000 pre nekog godina. To se prazni. U guči ništa ne radi, sem mesne kancelarije. I kad je sabor trubača. I on je postao tanak sve godine. Svake godine tanji i tanji. Radi namenska Milan Blagović, oni mora da glasaju za režim. I to je jednostavno sve dogovoreno. U toj cirkuskoj zabavi, gde se obećavaju kule i gradovi, asfaltira na noćno, dovozi šljunak, pesak. Kažu da su i po snegu asfaltirali. Pa, to je strašno. Kiša pada, asfaltira se, ljudi se krste. Ali šta da radite? Znači, u toj zabavi ne treba učestvovati. Ovde treba nam predsjednički, na parlamentarnim izborima, a ne u ovoj državi, pobediti. I onda eliminisati tu vlast. A on to što daje malo u Kuli, u Kladovu, u Lučanima, da bi dokazao svoju moć, da bi posle održao konferenciju za novinare i rekao, evo u Kuli, ubedljivo smo pobedili, treba ga pustiti sam da ide. On je 7 listi Vučić predao u Lučanima. 7 listi njegovih. Palma mu predao listu, Ivica predao listu, ovaj moj nesrećnik Dragan Jovanović, monarhistički blok, taj Gojković, koji je jedan prevarant došao. Zamislite, Čikiriz, državni sekretar u Ministarstvu pravde, vodi monarhistički blok i kampanju u Dragaču. Ministarstvo pravde dolazi na Ravnu Goru sa kombijem, deli majice Ravna Gora pobediti mora, donosi pivo i sendviče i poklanja ravnogorcima. To je smešno. Odakle pare za takvu vrstu kampanja, gospodine Iliću? Evo, ja sam i spavao u hotelu Park ovde, u kom je u istom trenutku bilo bar 40 aktivista SNS-a iz Vojvodine, koji rade kampanju. Iz Opova, iz Pančeva, iz Renjanina dolaze ljudi, okupirali. Plaća narod. Ovaj narod to plaća. Sve to narod plaća da bi se Vučić ispromovisao. Isto onaj ko plaća sendvičare, autobuse, Vučić bez 100 autobusa nigde ne ide. Znači, prvo 100 autobusa ispred njega, koje plaća država i tako da. Ja sam video to kako ide i zato sam i napustio tu vladu. I nije priča, Velja Ilić nije dobio funkciju, pa se naljutio, nije tačno. Ja sam s Vučićem razgovarao, ozbiljno. Kad sam video šta on nudi, on je sve ljude koji su bili čestiti i pošteni sklonio. Cela Dinkićeva ekipa oko njega, šef kabineta mu je Dinkićev šef kabineta. Dinkić je gazda za financije. Evo, gledali ste na Kopaoniku sastanak Pitić, ovaj, onaj, sve ista ekipa 18 godina. Proste, vi ne možete da verujete da niko se nije promenio. Pa se jednu stvar, niko nije razmišljao kad smo Toma i ja počeli tu koaliciju, i krenuli u priču da će neki Vesić da zajaše tu da dođe, da će da dođe neka Trivanka, da će da dođe neki Beba Popović, da će da dođe Siniša Mali koji je za vreme još Đinđića upropastio s onom privatizacijom stotine firmi, da će da dođe Dinkićev ceo tim. Sećate se kad smo krenuli u kampanju, kad je Vučić s nama govorio na jednom trgu, on je doneo dva robijaška odela i rekao jedno za Đilasa i jedno za Dinkića. I pokazao javno. I šta je bilo? Ništa. Ništa, naravno. Šta se da sam ovde u Ivanjici, kad već ovde, samo da završim, ovde bi prvo morala se uradi ilustracija. Da se pohapse ovi koji su pokrali ovu državu preko javnih preduzeća. Ja se sećam, meni su prekopali sve živo.
jedan euro nisu našli da nije u redu. Znate da su meni pretili i svašta pričali, ali sve je tačno kao sat švajcarac. I u Čačku, i u Republici, i na nivou svakog ministarstva. Ja sam čovek koji može da gleda svakog građana u oči, a kaže, evo, sve je tačno kao sunce. Ja sam ministar koji nikad nije uzeo dnevnicu. Ja sam ministar koji nikad nije potpisao račun, ručao. Ja sam ministar koji je iz svog džepa plaćao svoje troškove i tako dalje. Prema tome, nisam uzeo stan, ni lokaciju. Ja sam jedini ministar koji je stanovao privatno u Beogradu, a svima je vlada davala vile, šta god si hteo. Samo to me bilo vred. Uđem u tuđu kuću. Privatni stan nije došao glave. Pa je. Ali dobro, da pustimo sad to. Ajmo sad malo na lokalne teme, imamo još jedno 20 minuta emisije. Malo na ove lokalne teme. Čuli smo ko je zajašio gore, ko je zajašio ovde. Kažete da ste Ivanjički zet, valjda dobro poznate priliku. Pa isto, znate kako? To ide vertikalno. Od Škola Lazovića predsednika opštine. Kad je šljam gore, on se spušta dole. I to tako ide, ta piramida. Znači, kad je temelj loš, kad su lokalne uprave loše, ne može da bude ni gore vrh dobar. Znači, sve je to isto. Znači, dobar temelj, to je dobre lokalne uprave, dobra lokalna vlast, je temelj da se država formira, stvori. Ova država nema ni jednu instituciju. Ima samo jednog čoveka koji se pita za sve. Čuli ste kad ode u Niš, ako budete dobri, daću vam milijardu. A kad pođem kući, kad nam vlada sede, ako se pokažete dobro, dobit ćete još jednu milijardu. Znači, zašto usvajamo budžet? Sad se ovde radi. Kako mi usvajamo budžet u Skupštini, a predsednik deli milijarde, ode u Srebrenicu, evo vam 6 miliona evra, ode u Pazar sa Erdoganom, a Erdogan nam sad najveći neprijatelj oko Kosova. Moj brat Erdogan, evo vam 5 miliona, evo ti muftija za univerzitet, evo tebi, Deda Mraz, došao, deli. I pa se jednu stvar. A ovde, šta da kažem, evo, sve se raspada. I ono što smo nekad izgradili, raspada se. Mora se održava. Nema nikog, nikog to ne interesuje. Šta će ovaj mučenik ovde, on ništa prvo i on ne zna. On priča tamo, koji Velja Ilić, koji je ovo, koji ja, ja sam ovde gazda. Čega si gazda? Ove sirotinje, nesreće, bede, pa sve ti firme se raspale, propale. Ovde je bila bre umetnost uništiti sve po selima i one šivare što je Lale pokojni pravio i infrastrukturu i uništiti Goliju i uništiti sve. Ovde nema Javor uništiti, Tepihar uništiti. To je bilo umetnost. Špik uništiti, gigant, to je gigant drvne industrije u ovom delu Evrope, a ne samo sve to prodati u bescenje, uništiti, rasturiti. I evo, šta da kažem, predsednik izađe i da obećanja. On je ovo u kampanji obećao. Da će rešiti pitanje kanalizacije, da otpadne vode, neće ići u Moravicu, da će on to da reši, da će napraviti fabrika za preradu, da će rekonstruisati glavnu ulicu u Ivanjici, da će ovo, da će napraviti, ne znam, igrališta, da će napraviti sportske hale, to su je ovde pišele. Da će građanima, da će rešiti prodaju poljoprivrednih proizvoda, da će malinarima rešiti probleme, da će rekonstruisati dalekovod, da ide dvostruko snabdevanje Ivanjice, da će uraditi, ne znam, višespratnu garažu, da će se rešiti pitanje parkiranja, da će Nušić jada da se razvije, da će to da bude. I šta je napravio? Jedan običan seoski vaštar od Nušić jade, da se krka, uzimaju se velike pare, a budžet je povećan duplo. Koji su tu umetnici? Šta se tu događa? Kao što sami rekao ste, 100 godina ste u politici. Da će lokacija, evo lokacija za novo groblje u Ivanjici, da će, šta je to urađeno? Zašto put nije izgrađen do Golije? Zašto nije završen, zašto Pazarci okupiraše Goliju, zato, a deo koji pripada Ivanjici je okupiran s druge strane, zašto Ivanjica ne izađe? Zato što nema ko da to završi. Zašto ono što je izgrađeno može da se održava, da će đubrivo, ne znam, da se deli, da će ovo, evo sad su nešto delili, kako su delili, to Bog jedini zna. Evo ljudi vade
jabuke, vade malinu, ne može da izdrže, cena padalice 3 dinara, to nema na svetu. To nema na svetu. Gajba 60 dinara, jabuka 3 dinara, pa ljudi, to nigde nema. Da će... Pola evra, gajba. Evo, ne može se prodati, kajmak, ne može ovo, ne može ništa. Dobro, kao što vi rekli... Čega seljak da živi? Pa selo se prazni, pa evo ja se sećam ovde sela koja si imala po 100-200 đaka, to je sve prazno. Pa ja sam došao u te močioce, bre, podigo, izgradio sve novo tamo od puta, škole, sve živo, počeli crkvu, počeli ovo. Te oni, šta rade? Evo, ja sam ovde radio i ova klizišta i ovo uz ovu reku gore i... Pa se šta? Ja bih volio da mi pokaže neko šta je sad krenulo se raditi. Ja sam rešio neka klizišta od imajnici, jedno bile ugrožene kuće, ali još je ostalo par stvari. Nije završeno, nije ništa završeno, nije ništa pipno. Jeste vi videli u vašoj dugoj političkoj karijeri, a ja sam otprilike isto toliko koliko i vi u politici, u političkoj rubrici kao novinar, da je neko u istoriji srpske lokalne politike dao više obećanja i to krupnih od Skola Lazovića da je manje uradio? Pa ja ne mogu ga shvatim. Pa se da čovek, ozbiljan čovek, ako dao obećanja, napiše, podeli narod, evo, ovo je sa njegovog izbornog jednostavno skupa, gde on to pročitao, rekao, sad će da uradi. Evo ovde ima 20 tačaka. Ne uradi ni jednu. Znači, ja ne znam, to čovek samo koji ne razmišlja normalno, on može izađen kao budala tamo da obeća sve i svašta, jedino ne uradi ništa. Ja ne mogu da razumem. Kako nije sramota da izađe na ulicu? Kako te ljude da srete? Tako sutra pitaju, stani bre, šta će sutra kad ne bude gradonačelnik, kad ne bude predsednik? Ajde, šta da kažem? Pita, šta si ti radio, majke, ti ovde te u mandatu? Ništa. Ništa. Prbova odbornike, kupova, trgova, obećavo, zaposli snašu neku, zaposli nekoga, glasaj za ovoga. To je sitno piličarenje. I na tom sitnom piličarenju ovde nema ozbiljnog razvoja, ovde kapitalne stvari nisu pokrenute. Ivanica je morala da grize Arilje za autoput. Autoput morali su da napadaju kao osice. Da se uradi. Šta mislite, je li imao Skole Lazovića autoriteta da se kao predsednik opštine pojavi kod nekog ministra da kaže... Pa ko misle? Pa njega neće ja primi. Niko živi. Neki podsekretar, sto tog podsekretara. Koga on zna? Gde da se obrati? Šta da radi? Ko da mu dođe? Ajde, ovo je smešno. Ja se sećam. Bez obzira, Zorić je bio predsednik, neki su bili, ovde nije bila politika. Ja sam bio i za one i gradio i kad su drugi bili na vlasti ovde, ja sam Ivanjicu forsirao i ne samo Ivanjicu, celu Srbiju. Ja sam radio put za Močioce, jedna Srbija bi nije bila ovde na vlasti. Ja sam radio sve ove mesne zajednice, naravno i Arilje i uzmite tamo Mirosavice i spojio sa Dragačevom put i stotine stvari. Pa znate koliko je koštao put Studenica Kokin Brod? Pa vi čas posla stižete na put za more, bre, ljudi. Ona iz Studenice kad pođe iz Raške oblasti dok obiđe oko Kraljeva, Čačka, Požege, Užica, on je već stigao na more. Pa se jednu stvar... To su ozbiljni projekti koji su rađeni. Ozbiljni ljudi su vodili i radili. Ja se sećam ovde, nisu radili ljudima telefoni po selima. Ovde pola sela nema pijaću vodu. A Ivanjica vode koliko hoćete. Kolija je planina koja ima najviše vode. I zato je pogodno za turizam. Jedno od obećanja je bilo da se reši vodosnabdevanje. A kako vodosnabdevanje? Ko? Zamislite, u 21. veku narod nema vode da pije. Čemu dalje pričam? Ono što je definitivno uspeo, i na tome zaista ne mogu da mu zamerim, ono što je zaista uspeo predsednik opštine Ivanjica Skole Lazović je da protiv sebe ujedini sva tri prava Ivanjička medija, dakle i Radio Javor, i Ivanjički radio, i televiziju Golija, i to pre svega na jednoj banalnoj stvari kao što je finansiranje i informisanje građana Ivanjica. Pa on plaća spolja, a ne da unutra da se razviju lokalne. Niste dugo bili vrlo uticajni u Čačku. Kako se to u Čačku radi? Pa slušajte,
opština je morala plaća lokalne medije da informišu građane. E sad je se ono sve pokupovo sve. To svi su privatnici, njihovi funkcioneri kupili medije, vlada raspisala konkurs, oni su to pokupovali. Pa evo sad, najsmešnija stvar koja je dogodila. 200 skoro miliona iz Telekoma, para koje se prelivaju u budžet, daje se za Koperniku televiziju, koju niko ne zna, beznačajna televizija, tolike pare. A od tih para gazda Kopernikusa kupi prvu televiziju i kupi onu O2, odnosno B92. Zamislite, vi date mu toliko para, pa šta je to? To je pranje para da se kupe dva velika medija preko državnog javnog preduzeća Telekom. To je bre, neko će zato biti sutra na robiji. Ja vam najiskrenije kažem. Oni ne razmišljaju. Pare za medije najbolje peru preko portala. Slušajte, oni ne razmišljaju o jednoj stvari. I ovi na lokalu, sve će to doći sutra. Ja vam najiskrenije kažem. Ja sam krenuo sad u ovaj nacionalni u nacionalnu priču. Ali verujte, moja jedina želja je da pohapsim ove lopove koji su krali državu permanentno. To mora sve da završi u zatvoru. I ja im kažem da im je dobra ovo priča što su napravili taj najmoderniji zatvor u Pančevu. Biće mesta za sve. Tamo će lepo da se smeste i da uživaju, da odrađuju ono što su uzeli. Ali neće moći da troše ono što pokrali. Verujte. Krađe su ogromne. Ovo je prevazišlo sve merice. Sarađivali smo po... Evo sad, ova iz Informera pravi još jednu hladnjaču u Podrinju. Pa on postao malinar, bre. Postao hladnjačar, onaj pirana koji samo žvače. Ej, bre, on postao biznismen, glavni za malinu u Podrinju. Andrej, ovaj, ne znam... Siniše Maloga, brat, ovo, to je bre Bruka, Nikola Petrović za energetiku, brat za malinu, ovaj za ovo. To je bre takav skup, kumovi, povezali se, braća, tata i oni neki menadžer. Ljudi, to sve treba potrpati tamo da im je mesto. I tu nema smirivanja i to je moj motiv. I zato pozivam ljude, ujedinite se u nacionalnu ovu grupaciju, nacionalna grupacija koja je napravljena, znači nacionalni centar. Mi tu primili smo i nacionaliste koji vole ovu državu. Znate šta je nacionalista? Čovek koji voli državu, koji želi da u njoj napravi... Samo u Srbiji je nacionalista ružna reč. Ne, ne. Svuda je to... Pazite, svuda nacionalisti pobeđuju u svetu. Svi brinu o svojoj državi. A mi se stidimo, kažemo da smo nacionalno opredeljeni. Mi smo neki, sada pravimo neku Balkansku uniju. Malo nam bila Jugoslavija koja nas je očerupala, a sad Srbija treba pravi Balkansku uniju sa Albanijom, Kosovom, Makedonijom, Bosnom i tako da. Tu samo sulude ideje. To veliki vođa hoće da bude veliki Dasa. Prima nekog zlatnog glava u Veneciji, niko na svetu ne zna to priznanje za mir, a šta se događa? A ovde ga proglašavaju za nemirotvorca, on kaže nemiran predsednik. Svi se udružuju protiv njega u okruženju, i Crna Gora, i Albanija, i Kosovo, i on je sve njih dovodio, Rama dovodi u Niš da pokrene jug Srbije. Pa to je Bruka jedna, pa je Bruka Erdogan da mu pokrije, pa Erdogan bi nas popio u čaši vode. Daje im se takva lokacija, daje se sve. Pa mi smo imali ovde preradu, pa smo pravili najbolju košulju koju je Amerikanac kupovao u Ivanjici. Pa smo pravili ovde ozbiljnu proizvodnju. Sve se to danas pogasilo. Mi smo država bez industrije. Nekad smo imali ministra industrije. Mi ne možemo, mi gasimo i Gošu. Sve velike sisteme prodajemo, ne znamo njima da upravljamo. Od lopova velikim sistemima ne može da se upravlja. A ja mislim da se Bor pokrao, Majdanpek pokrao i sad dolaze Kinezi da se stavi tačka na krađu i kaže, evo to su preuzeli Kinezi. Nije tačno. Tamo su bili najveći lopovluci. Najveći lopovluci godinama. Nije džaba prodat aerodrom, to su bili takvi lopovluci. Mi Francuzima koji nas ponižavaju i našeg predsednika stavljaju u publiku, a Tačija na binu,
a mi mu dajemo aerodrom, a on kaže ne može više nijedan aerodrom da otvorite u Srbiji, zatvara Lađevce, zatvara Niš, zatvara Ponikve i tako dalje. Prema tome, ove nesreće što su na vlasti, to što preode, ova će Srbija biti država. Ako to ostane, nema odnos ništa. Ajde, jedno pitanje za kraj. Možda će da zvuči lično, ali pa ni od ličnih pitanja ne treba bežati, naravno. Sarađivali smo po jednom sličnom problemu u Kraljevu, kada su kraljevački mediji organizovali i to prilično masovne proteste tada i Nova Srbija se priključila tim protestima. Ovde ivanjički mediji su na granici da narednih dana organizuju ozbiljne proteste zbog ovakvog stanja u Ivanjici i odnose prema medijima. Hoće li Nova Srbija ponovo biti na strani medija? Naravno, naravno. Na strani medija ćemo biti uvek za slobodu medija i pravog novinarstva, a ne ovog takozvanog novinarstva. Ne može ovaj iz Informera da radi šta hoće, ne može Željko Spinka da radi šta hoće, ne može da dobijaju milijarde, milione, a pojedini mediji da ne dobiju dinara, da se gase, da se ne finansiraju i tako dalje. Prema tome, ja očekujem da se dogodi u Srbiji zvanično promena, očekujem da vi seljaci ne nasednu na priču. Ako me slušaju Dragačevci, nemoj da izađete na ove režirane izbore, pokažite mu da ga ne interesuju, da vas ne interesuju ti izbori. Ova vlada je za selo učinila nulu. Selo je propalo, ne postoji. Ovde narod masovno odlazi. Mladi ljudi školovani odlaze. Ako je država toliko dobra, što beži omladno? Sad ćemo mi da budemo starački dom ili će mladi da se vrate, da žive u svojoj državi. Ovde školovani ne može da prođu nigde. Sve ovi zakupljeni diplomama. Joj, kad se jedan dan to obelodani, kad to pohapsne, s ovim kupa, ovaj moj Topole, znate šta je on po struci? Mašinovođa. A predstavio se kao mašinski diplomirani inženjer. Naravno, mašinski fakultet kaže, taj čovjek nikad nije kročio u zgradu. I kad smo proverili, on mašinovođa. Završio železničku školu za mašinovođu. Pa ste jedno sva. Znači, ubije bre čoveka u saobraćaju nesreći. Vučić mu da zaštitu, nema problema, dođi ti kod nas, pljuj Velju Ilića i ti si super. Boga mi ni vidi da Ilić nije bio nežan večeras prema predsjedniku. A slušajte, ja ne da nisam nežan, ne da nisam nežan, nego obećavam, ovo je tek početak. Ja se ne bojim ničega, sem Boga. I borit ću se dok imam kap krvi da u ovoj Srbiji ne vlada javašluk, ne vlada ološ, nego da dođe država da se vrati tamo gde je mesto. Da ne može jedan Vulin da zameni Vojvodu Mišića, ne može da zameni Stepu, ne može da zameni Radomira Putnika, Bojovića i srpske vojskovođe. Jedan Vulin na čelu vojske. Čovek koji je zbog šizofrenije oslobođen vojske. Ima li to negde na svetu? Nema nigde. Na tome, ja se borim za Srbiju, ja imam petoro dece. Ja imam veliku porodicu. Žena i ja, zetovi, deca, unučići, kad svi sednemo, 17 nas za sada ima na stolu, ako Bog da, bit će nas preko 25. Očekujem. I tako dalje, prema tome, ja sam iz jedne velike porodice. Otac jedne velike porodice. I zato brinem o svojoj porodici i o svojoj državi. I to mi je prioritet. I neću se smiriti dok to ne stavimo kako valja. I zato svi pravi ljudi u Srbiji koji misle o svojoj državi treba da pomognu koliko mogu. A ne da gledaju ovo sve i da kažu pa ne možemo im ništa. Možemo! Gospodine Iliću, znam da ste večeras ko na iglama žurite na jednu neodložnu večerašnju obavezu, ali hvala vam što ste do granica svojih vremenskih mogućnosti posvetili pažnju emisiji Otvoreno, koju su zajednički večeras realizovali Radio Javor, Ivanjički radio i Televizija Golija. Rekoh, niste baš bili nežni ni prema onoj vlasti gore, a boga mi ni prema, uslovno rečeno, nekom domaćinu ovde u Ivanjici, predsjedniku opštine Skolu Lazoviću, ali evo, ja
kao što vi rekao ste, da se borite za pravo novinarstvo, sebe tako doživljavam. I evo upućem javni poziv gospodinu Lazoviću da se pojavi pred kamerama televizije Golija, da odgovori na neka pitanja koje ste vi postavili, na neka moja pitanja, dakle u potpuno ravnopravnom tretmanu kakav ste vi večeras imali. Ja bih volio neka da sede ovako pa da nam objasni, evo, da ga pitamo, majstore, kod vodiš ovaj grad? Šta je tvoj plan? Imaš li uopšte neki plan? Nemaš. Evo, hvala vam. Ja u Beogradu imam jednu emisiju večeras, do duše pomerili smo za kasno, na jednom ovako nezavisnom beogradskom televizijskom mediju, ali nadam se da će stići na vreme i da ćemo pričati. Ovu priču moramo da pričamo u celoj Srbiji. Tako naručuje. Hvala još jednom što ste nam dali prednost večera sa vama, poštovani gledalci. Hvala što ste vam poklonili vašu pažnju, vreme i strpljenje. Vidimo se u narednom izdanju emisije Otvorena, koji će po svemu sudeći ponovo realizovati Ujedinjeni ivanjički mediji, Radio Javor, Ivanjički radio i Televizija Golija. Prijatno večer.